Ja bih radije držala čas nego štrajkovala. Smatramo da je to, da ćemo time natjerati vladu da još jednom razmisli o svojim odlukama. Situacija kao ono kako djece kad vas nasilnik istuče, pa vam posle ne da da se žalite mami ili tati, nego kaže, i ako se žališ, opet ću te istući. Preko 60% zaposlenih u prosveti u ovom trenutku nam daje podršku za štrajk. Možemo 100% da garantujemo uvećanje 15% neto zarade od septembra ove godine. Pazite, to je ponuda za koju naša ministarka u nedelju veče nije umjela da nam objasni o čemu se radi. U nedelju veče, noć pred štrajk, i Spajić kaže 15% neto. Ta formula u Crnoj Gori trenutno postoji na dva načina. Da nam da novac na ruke, da uđemo u sivu zonu, ili da mijenja zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju, da nam umanji doprinos za PIO. Mi ne vapimo za tih 10%. To nama neće u mnogome promijeniti kvalitet života. Ono za čim vapimo je da ponovo budemo uvaženi, da ne budemo na margini društva.